pitao bi te za Kim Jong-una, da li misliš da da će on da se dogovori nešto s Trumpom kada, ne. Ako Trump pobedi ili to gotovo, on je već sad u ruskim rukama. Nije u ruskim rukama, nego su oni, ne zaboravili da je Rusija pomogla Severnoj Koreji da ratuje. Jeste, u Kinu, da. Prema tome, nije on u ruskim rukama, nego to prijateljstvo traje od mog rođenja, otprilike. Ove, i Rusi i Kinezi su doturili gorivo i know-how, tehnologiju za raznorazne rakete. Sad je verovatno dobio ovaj šef Severne Koreje i mogućnost da pravi kinžale ili neko oružje. Može se zvati Kim Jong-uni, kao ovde da. Kinžal, ovde Kim Jong-un. Da, i, jer tim raketama može da gađa nosače aviona. Rusi su dali tu tehnologiju i Kinezima. A ti nosače, koliko recimo da Amerika ima 20 nosača aviona, koji su širom sveta. Oni kad su bili kod Izraela tamo, brže bolje su pobjegli kada su Huti počeli da gađaju. Jer ako ih izazoveš, oni mogu sa tim raketama da te gađaju u Južnoj Americi. Jer te rakete idu oko planete. Prema tome, što se više opasnog oružja nađe kod prijatelja Rusije, zapadnicima će biti teže jer ne mogu da napadnu i Severnu Koreju, i Kinu, i Rusiju, i Belorusiju. A hoće li krenuti Severna Koreja na Južnu Koreju? Severna Koreja će neće ni na koga krenuti. Ali ako neko krene na nju, onda će majku. Jer oni nisu ratobrani, nisu ni budale. I nisu okupirani. Južna Koreja je okupirana. Japan je